Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan vlog. Opet sam obećala bez veze da ću biti češća, ali stvarno ne stižem. Toliko se nekako nakupilo nekog posla zadnje vreme, zadnjih par dana i plus imali smo i goste i da ne davim mnogo, a nisam mogla da snimam, nije ni bitno, a nisam imala ništa specijalno ni da pričam. Tako da, imam jednu lepu vest, a to je da se selimo. I pravo da vam kažem, ne znam da li sam srećna ili ne. Baš sam skoro, ne skoro nego juče, prekjuče, kad sam srela komšinice dve. I obe su me pitale kao je sam srećna i uzbuđena što se selimo. I u fazonu sam bila, rekla sam im, ne znam. Znači, bukvalno ne znam zašto. Zato što sam toliko preokupirana sa decom u smislu kako će one to da prihvate s obzirom da svako seljenje iziskuje normalno i promjenu vrtića. One su još uvek u vrtiću, do duše u predškolskom su, ali su obavezne da to predškolsko završe, jer kao što svi znamo, to je obavezno i to traje do 30. jula, čini mi se 31. ne znam koliko dana ima već jul. Uglavnom, odmah posle toga kreću u školu, tako da smo u obavezi da im još tih par meseci nađemo drugi vrtić gde će to da završe. I onda sam malo pod stresom u smislu da li će to da prihvate, treba upoznati novu decu. Inače, nisam vam rekla, selimo se u Minhen. Ako je neko prvi put na mom kanalu, mi smo trenutno u Kelnu, u stvari u Bergisch Gladbachu. I sad se selimo u Minhen, što je jako velika promjena. Baš. Tako da, eto, zbog toga sam baš, ono kažem, malo pod stresom kako će to deca da prihvate, ali ja mislim, iz kime god da sam pričala, mislim da smo u suštini mi ti koji bez veze ono, taj stres sebi nabijamo na glavu, jer deca to mnogo brže i lakše podnesu nego mi sami. A pritom, našli smo im ovde i školu, odnosno već smo ih upisali ovde u školu i sve, tako da ćemo morati i oko toga ponovo da se cimamo. U smislu, kad dođemo tamo, znači moraju krenuti odmah u vrtić. Nešto smo organizovali u okviru istog vrtića, ćemo ih prebaciti, samo ćemo lokaciju normalno promeniti, ali u istom će to sistemu biti. One su u Froben vrtićima, kojih ima svud po Nemačkoj. A za školu moramo još da vidimo, da ne bi ponovo vadili svu tu papirologiju, testiranja, da prolazi sve to. Moramo nekako da iskomuniciramo sa školom, da oni probaju da reše to. Ne znam, uopšte nemam pojma kako će to da bude, vidjet ćemo. Uglavnom, eto, oko toga se cimamo zadnjih par dana. Nadam se da će sve biti okej. Stan smo našli kad smo išli pre jedno, dve nedelje u Minhen. Našli smo stan, pošto je ovde jako teško doći do toga. Mi smo imali neku ludu sreću i nekako smo našli stan i baš nam se sviđa i mnogo se radujemo, jer je mnogo veći nego ovo sad gde smo. Tako da će sva deca, i odnosno da će svako imati svoju sobu sada. Tako da je to jako bitno. I eto, to je to. Selimo se u narednih, odnosno krajem ovog meseca, februara, i nameštaj, sav nameštaj ostavljamo ovde, sem normalno ličnih stvari, a tamo ćemo da kupimo nove. Dogovorili smo se sa novim stanarom koji će živjeti u našem stanu ovde, da mu prodamo sve naše stvari, čisto da bi izbjegli tu opciju seljenja i tih gluposti. I tako da ćemo prodati sve naše stvari njemu,
I ove, onda ćemo kupiti nove nama dole jer je lakše. I pošto je ovde baš jako veliko cimanje vezano za svu tu organizaciju, morate da naručite, da nađete koja će agencija da vas seli. Morate da upakujete sve to, ono, bukvalno proper, kutije, od one puckave gluposti, one nebuloze. Tako da bi izbjegli sve te nepotrebne stresove, pošto sam i ovako pod stresom, onda smo odlučili da prodamo sve, a i tom liku to odgovara, tako da prodat ćemo sav nameštaj, tamo ćemo kupiti novo. Već smo naručili neke stvari, će nam stići baš ono, onih dana kad se mi preselimo, tako da tipa krevet i ovaj veš mašina i ne znam nija, još nekih par stvari koje su nam baš neophodne. Doduše dečju sobu celu nosimo zato što je M nova. M kao ne mogu stvarno da se cimam sad oko dečje sobe. Ali ovaj, eto, to je to. Ne znam šta sam još mogla da dodam na tu temu, ukratko, eto, to je novost, selimo se i ne znam, ono, javit ću vam se sa nekim novim update-om uskoro. Inače, beba i ja smo izašli malo u šetnju, danas je baš lep dan, juče je bio, ali juče duvao onako vetar. Danas je malo, čini mi se, bolje, iako je hladno, ali je bar sunčano. I eto, kažem, počašćeni smo zato što nam zadnje dva dana nije padala kiša. Jer je ovde to stvarno ravno u tri sve. Tako da, ove, eto, izašli smo malo u šetnju. Beba još uvek je budna, ali ubrzo će onda zaspi, ručao je. Da, počeli smo sa ishranom, to sam htjela da snimim jedan poseban video o tome. Beba je počela da jede kašice, normalno, ja mu spremam sve, kuvam, ali da, svakako ću snimiti poseban video zato što sam naručila aparat za njegovu hranu, za kuvanje na pari, pa jedan nije valjao, pa sam vratila, pa sam uzela drugi. Mislim, ajde, ispričat ću vam to naknadno i sve ću to da snimim u posebnom videu, zato što ja verujem da mnoge mame koje planiraju da počnu sa ishranom, takođe bi zainteresovalo koji aparat je okej, koji nije, pošto sam naravno već sve to isprobala, kao glupo je, zašto bi neko drugi isprobavao ako čuje da to ne valja. Tako da, eto, to je to. Idemo sad malo da prošetamo. Spremila sam Red Bull. Naravno. Napolju je mnogo lepo. Evo biva. Idemo da prošetamo, da uživamo malo svežem vazduhu, pa se javim kasnije. Thank you.
htjela sam samo da vam pokažem dvije knjige koje baš preporučujem. Ovo jednoj sam i pričala, to je The Wonder Weeks. Bukvalno, evo piše, A Stress-Free Guide to Your Baby's Behavior. Tako da je stvarno knjiga jako, jako dobra. Možete da pratite iz nedelje u nedelju, odnosno iz mjeseca u mjesec i kroz te faze šta vaša beba, u kojoj fazi razvoja i, na primjer, zašto možda plače ili se zašto budi noću ili zašto ovako, onako. Baš je dobra knjiga. Ja imam i njihovu aplikaciju koja me obaveštava kad beba ulazi u različite te faze, tako da je stvarno dobra. Ova knjiga je top. I još jedna knjiga, verovatno ste čuli za ovu knjigu, mislim, kao i ja, većina vas je čula, The Danish Way of Parenting, jako simpatična knjigica. Mislim da je fino pročitati je i eto možda promijeniti nešto u pogledu na vaspitavanje deteta, tako da svaka preporuka. Ja sam obe ove knjige našla na Amazonu. Doduše, kupila sam ih na engleskom zato što nemački ne mogu još uvijek da čitam i razumijem u potpunosti, tako da to je to. Geltenden Verordnungen und Gesetze zur Abstands- und Maskentragepflicht. Evo me, posle par dana konačno smo stigli u Minhen, uselili smo se u novi stan. Baš je haos, kao i naravno kod svakog preseljenja. Zahteva baš puno vremena da se sve organizuje, raspakuje, dovede u red. Tako da ću se narednih par dana baviti time i neću imati baš puno vremena za snimanje, ali ću svakako se potruditi da se uskoro javim i da snimim novi vlog. Do tada budite dobro i čujemo se. Ćao!